Danas je izuzetno važan dan, dan za sve nas, dan za naš grad. 13 godine kako obeležavamo ovu manifestaciju u čast Bake i Bakića. Nekako se pogodilo da je i ovo godina koja navršava, kada se navršava 30 godina od smrti velikog virtuoza, tako bi ga nazvao. Svi znamo ko je Bakije Bakić, nema potrebno nešto previše da ga hvalimo. Sam čin što postoji manifestacija u njegovu čast, to govori samo za sebe. Virtuoz muzike, virtuoz trube, veliki ambasador i Vranja i Srbije i veliki ambasador autentične srpske, vranjske, pre svega vranjske muzike i onog autentičnog vranjskog muzičkog izraza. Svi one koji se bave muzikom, shvate o čemu pričam, bez lažne skromnosti, eto, ja sam završio muzičku školu, tako rekreativno sviram klarinet, tako da možemo nekada, kad ja završim karijeru političara, možda možemo da sarađujemo. Tako da, treba da nastavimo da slavimo. Ono što je sve Bake Bakić uradio, Nenad je malo pre pričao o tome, mi smo možda i previše mladi da doživimo one ponedeljke u bašti hotela Vranja, o tome priča ne samo Vranje i Srbije, nego ona stara SFR, stara Jugoslavija, kada su se veliki broj ljudi okupili kako bi slušali ovog umetnika na trubi. Ja se zaista nadam da će se ta vremena u materijalnom i nekom smislu da bude malo i bogatiji i malo uspešniji i srećniji, da se vrate ona vremena i da ponovimo, ne samo u finansijskom smislu, nego da ponovimo ona vremena kada smo bili srećni i kada smo slušali ono najbolje note i ono što nam je pružio Bakija Bakić. Ono što je naša dužnost je da ga čuvamo, da slavimo njegovo ime, njegovu zaostavštinu, a možda je i najveća obaveza koju imamo, a koju pre svega i vi imate, da nastavite ono što je on uradio i da produžite njegovu ime u večnosti, da se njegovo ime i dalje sa poštovanjem izgovara, ne samo u Vranju, nego u Srbiji. Znaju odlično ko je u Guči, ko je Bakije Bakić i koji su njegovi naslednici. Ponekad čini mi se da ta neka i prva i druga mesta Zlatne trube neopravdano ponekad ispuštene, jednostavno sigurno razmišljaju živi, pa ne može non stop da ide u Vranje i Južnu Srbiju, pa tako nekad napravi neki kompromis sa Šumadincima, svi znamo da nam ne mogu prići. Svaka čast, nastavite da radite ovo što radite, radite u slavu i Bake i Bakića i u slavu našeg grada. Živjeli!